Pitanje apokalipse, pitanje sumnjih stvari, ovaj, poslednjih stvari. Da li se apokalipsa odigrava? Pa, svi teoretičari uglavnom koji potiču sa zapada bi vam kazali da se apokalipsa ne odigrava, da se apokalipsa neće odigrati po cenu bilo kakve krize. To su oni koji zapravo, poput Chantal Mouffe, zapravo razumevaju svet kao nešto racionalno, a svet je sve samo ne nešto racionalno. Kako god da okrenemo, racionalne su neke ljudske odluke, ali svet sam po sebi nije racionalan. Tako i ovo sa apokalipsom. Apokalipsa kao takva na zapadu se nikada neće desiti. Mislim, to je mišljenje te uglavnom teoretičara sa zapada, to je jedan gotovo prevaziđen mit. Uz malo inteligencije i sasvim malo obrazovanosti, nama je jasno da je apokalipsa tu pred vratima svakog dana, u svakom trenutku, na bilo kakav način, i da je moguće u bilo kom trenutku. Dovoljno je, recimo, videti za to ovaj javni, takozvani, možemo da kažemo, zbun o tome gde se nalaze šifre za američke rakete. To je ovih dana bilo pitanje nekakvo u Americi, ispostavilo se da tu vlada nekakva zbrka, ali tu zbrku, naravno, niko ne bi ni prihvatio ni priznao. To je prosto logično. Samo je zanimljivo to što je to izašlo, nekako je došlo, da kažemo, do javnosti. Znači, uverenje da se apokalipsa neće dogoditi je jedno pogrešno uverenje, zato što on ima svaku mogućnost da se dogodi u svakom trenutku. To stanje je stanje koje poznajemo, pa, skoro 80 godina, recimo, ako bismo uzeli 45, 78 godine je prošlo. Apokalipsa je moguća u svakom trenutku. I za razliku od 60-ih, 70-ih i ostalih vremena u kojima se vrlo pažljivo vodilo računa o tome kakve su posledice nuklearnog rata, vidimo da se u proteklih 10-ak godina ili više, kako to pitanje je skrenulo sa strane. Pa vidimo da se u poslednjih nekoliko godina takođe navodni državnici navodnih sila... Dakle, apokalipsa je moguća. I ne da je moguća, nego je gotovo izvesna. Ranije mislioci su imali neposredan stav o tome da će se u borbi za moć upotrebiti sva sredstva koja su na dostupu. Nisam siguran da bi smo danas imali nekakvu generaciju koja ne bi upotrebila ta sredstva. Pogledajte, recimo, ovog čoveka koji je potpuno senilan, bolestan i za sve, samo ne za mesto predsednika, navodno najveća sila na svetu. U čemu bi joj mogo da odluči? To je već jedina duga tradicija sasvim tih glumaca koji zapravo nisu niko i ništa, glume predsednika i onda još nešto saopštavaju. Naravno da je vlast anonimna, i ta anonimna vlast, u stvari, ta vlast koja je s one strane svakog rezona, ona može da odluči da je ona, kao planeti majmuna, poslednja generacija. I da započne nuklearni rat koji će se zapravo završiti tom totalnom katastrofom, apokalipsom. Tako da neće biti života više, verovatno. Čak nije ono predviđenje, će neke bubašvabe preživeti, tako dalje, ne moraju da budu tačno, pošto, kao što vidimo, nauka nije nešto uvek tačno, nego tek verovatno. To je njena bitna priroda, nauka nema dokaz ni za šta, ona ima samo dokaz da je nešto više ili manje verovatno. Bar ima tako savremena nauka. Tako da svaki kategorički odgovori kad je opitio nauka, pogotovo nauka koja bi da sazna prirodu, prirodu sveta, ili da uđe u onu poslednju česticu koja je element sveta, ona bi jako volao da zna o tome šta će sve to da se dogodi. I međutim, stvari drugačije. Dogodit će se ono kakav bude raspored snaga u trenutku u kome se bude dejstvovalo. Ako ova generacija američkih političara reši da su oni poslednja generacija ovog sveta, onda će se nuklearno oružje upotrebiti. Kažem poslednja generacija, zato što ti nesrećni tupsoni koji uglavnom zavise od svog porekla i gaje nula inteligencije, kao što je imao George Bush ili Bill Clinton, oni su u dubokom uverenju da će Amerika postojati nakon što započne nuklearni rat.
To nikada neće biti moguće. Svi sistemi, sve mogućnosti su takve da jedino možemo, kada Amerikanci započnu od nuklearna, da uništimo čitavu planetu. Možda da sačekamo da oni unište prvo nas, pa da ako ima negde da se preživelo, recimo u Južnoj Patagoniji i na obližnjoj, ne znam, Novom Zelandu, na primjer, da će onda možda oni otići tamo ili da će, ne znam, da će njihova skloništa duboka par kilometara ili više u zemlji, da će ih zaštititi od radijacije. Prvo, zamislite kto bi sebi to poželeo. Drugo, neće ih zaštititi. Nuklearno zračenje prosto prodire kroz sve te elemente. Makar mi ne verovali u nuklearno zračenje, tako ne, mi nećemo verovati ni u nuklearni rat, ni u kataklizmu. Iako nas već ogroman broj ljudi, pogotovo onih ljudi koji se puno razlikuju od proseka, upozorava, pa barem već 45 godina, da lagano klizimo ka provali i da nemamo plan za spašavanje. Da smo odlučili na tom putu ka provali da se lepo provedemo, a kad provalija dođe, pa to je već jedno apokaliptično mišljenje. To je apokaliptično mišljenje koje se trudi da zastupa to da apokalipsa neće biti. Neću da govorimo o religioznim aspektima apokalipsa, jer se to može svakako prevesti u teološki registar stvari, ali to je kao nekakav magnet. Kako da ne iskoriste Sotono oružanje koje imaju? Da li je to uopšte prirođeno? A sad da kažemo, ne nekoj pojedinačnoj ličnosti, nego jednoj ličnosti koja ima opšte ime, a zove se kapital. Da li ona u bilo kom trenutku neće iskoristiti ono što je na dostupu svakako da hoće? U ime jedne računice može se uništiti bilo šta bez ikakvih posledica. Navodno neke računice koja bi se navodno mogla pravdati kako je navodno bila iskrena, zapravo nije bila iskrena, zapravo se od uvek već znalo da će tog rata biti. To je nešto slično kao nagon smrti kod naših mladih. Takva je ova apokalipsa. Vi znate da radite nešto loše i uprkos tome što znate da radite nešto loše, vi i dalje radite to loše, bez obzira što je to loše. I povrh svega nekoga okrivljujete zato što radite nešto što je loše. To je nešto što je sve skupa nedozrelo istorijskom momentu, a ne naprosto nešto što je loše. Loše je utoliko što oni koji tako razmišljaju dovešće do toga da i to nuklearno zračenje nije baš neko nuklearno zračenje, da i ta nauka koja se bavi nuklearnim zračenjem, da je ona jedna potpuno pogrešna nauka, jer, Bože moja, ta fizika nema nikakvu konzistentnu teoriju i eventualno je konzistentna u okolnostima koje ne možemo sebi da predočimo, nego nećemo verovati u to nuklearno zračenje i tvrdit ćemo isto kao i za ove pojave u medicini, da je to neko izmislio, da je to neko falsifikuje i čak da je nuklearno zračenje dobro. Naravno, ono je dobro onoliko koliko je dobro u medicini i koliko je to uopšte potkrepljeno kao dobro u medicini. Znači, ne možete vi da dobijete odziv gama kamere ukoliko niste uneli radioaktivnu substancu. Prema tome, svakom je moglo da sumnjiči bilo koji deo nauke, i tu fiziku, i tu hemiju, koje zapravo imaju čak i više i više razloga da se sumnjiče nego sve ovo o čemu bi bilo kada je reč o tome da neće biti apokalipse, da ništa od toga nije istina, da će sve biti lepo i ružičasto, samo ako mi ne budemo radili, pazite, ništa, ili eventualno ukoliko budemo radili protiv sebe. Nekako se taj recept rada protiv sebe nudi kao nekakav pozitivan rad, a to je sigurno siguran put u smrt. Kad pogledamo da kako je ta apokalipsa moguća na nekakav drugi način, a da ne upotrebljamo ovo nuklearno oružje, verovatno da bismo tada mogli da krenemo takođe iz nekog pogleda na nauku, a ne na proizvoljne priče koje ljudi serviraju prema svom ličnom pogledu na svet, koje su potpuno neopravdane. Mogli bismo da kažemo da je i hemija i fizika da su nanele ogromne štete čovečanstvu, su pobile ogroman broj ljudi, da nauka kao takva ne valja. Ima mnogo čega degenerisanog u tome da je sveta neobrazovanost
nekako dobra za čoveka, da će Bog više voleti tog kome je ponuđeno da zna ili da možda može da misli o nečemu, ali će on odbiti da zna i onda će se obaveštavati, ako se uopšte obaveštava, sa mesta koja ne mogu uglavnom ništa da mu garantuju. Tako, recimo, u našoj historiografiji najbolji primjer je, ako je to uopšte historiografija, recimo Jovan Deretić. Nekako ne može da podnese računa ni o čemu. Ne samo Jovan Deretić, nego svi oni koji su na tragu jednog takvog mišljenja, i ne samo da je, i ne samo da ne poštuju, opet neko, da kažemo, idealizovan naučni takozvani pristup stvarnosti, nego ne poštuju ni elementaran zdrav razum koji bi mogao da se pripiše svakome ko nije automaton. U tom smislu, industrija koja se najbolje razvila u 20. veku, a 20. vek je bio taj koji je eksplodirao sa svojim razvojem, verovatno da nisu ni tehnološka industrija, ni nauka, ni raznorazna sredstva komunikacije ili lekovi, medicine i tako dalje, nego da je verovatno najbolje razvijena industrija propagande. Kada govorimo o industriji propagande, mi već unapred imamo predstavu o tome šta je propaganda, a to je da je to već neka manipulacija. Sama reč propaganda nikako nas ne vodi prema reči manipulacija, jer je propaganda bi trebala da bude stavljanje na znanje onima kojih se nešto tiče, neka vrsta obaveštavanja. Kada vidimo da je propaganda u stvari u izvesnom smislu, koliko god stara bila u svom podlačkom vidu, zapravo nosi ideju obaveštavanja, pazite, ne informisanja, jer informisanje prevedeno na srpski znači uobličavanje, i doista ono što podrazumavamo pod informacijom, tu se radi uglavnom o uobličavanju svesti. Da svest misli na ovaj ili onaj način koja će biti onda sposobna da lakše primi sve one neistine koje se serviraju iz velikog objektivnog poretka stvari. Dakle, propaganda, kako je danas razumemo, nije više ta propaganda kakav bi trebala da bude. Kada su recimo, na primer, nemački iluminati, za razliku od drugih tajnih organizacija, naprotiv, javno nastupali, ili kada su brojni mislioci i drugi otvoreno zastupali Francusku revoluciju 1789. Znači, sa uverenjem da će se propagandom ljudima zapravo doneti novosti, obaveštenja, i na taj način, verujući u prosvetiteljstvo, otvoriti oči, pokazati znanje i tako dalje. Od tada, od tog mišljenja o propagandi do ovo koje mi danas imamo o propagandi, oni se bitno razlikuju. Propagandu je moguće zabraniti jer se ona može prozreti, a obaveštenja ne treba zabraniti jer su ona poželjna. Međutim, mi imamo upravo suprotnu situaciju, prava obaveštenja o tome kakvi su proizvodi dobri, u čemu oni mogu da zaista da pomognu i zbog čega, što bi bilo u rangu obaveštavanja, mi imamo reklamiranje proizvoda koji su a priori dobri, a vi niste dobri ukoliko ne koristite te proizvode. To može da se jedino rangira sa kampanjom za takozvanu čistu sredinu kompanije Coca-Cola, koja je u svojoj strategiji sakupljanja plastike upravo optužila one koji piju Coca-Colu, konzumente dakle, a ne sebe koja produkuje tu plastiku i tu plastiku proizvodi. Mislim, računajući i onaj sadržaj unutra, ako je on uopšte nešto što se razlikuje previše od plastike, barem ugljenika ima verovatno koliko i u plastici. U svakom slučaju, mi imamo propagandu koja je u današnje vreme potpuno obigrava čitavu ljudsku svest, obdelava je, ona na njoj radi. Sama svest je već jedna umorna, dokona, dosadna svest. Svest koja ne želi ništa da nauči. To je već, takva svest je već, talenja svest, je već jedan učinak
ove propagandne delatnosti. O tome smo govorili ranije, ako se sećate, kad smo govorili o antiprosvetiteljskom udaru koji sledi nakon 45. Budite konzumenti, umesto da budete pametni. Nemojte da idete u školu, nemojte da se slažete sa nekim ko vas lepo ubedi da niste u pravu. Jer vi morate biti u pravu. Zato će ovaj Welsh, ili kako se zvao, već s kraja 70-ih ili 80-ih, početkom 80-ih godina napisati tu knjigu koja je prevedena kod nas, a zove se Narcistička kultura. Mnogo je važnije da smo mi u pravu nego šta je istina. Baš kao što je u američkoj policiji mnogo važnije vaše priznanje nego da li ste utvrdili istinu o tom priznanju. Prema tome, ono što je danas izbačeno iz toka mora da se nekako vrati u istorijski tok, a to je u elementarnom smislu ta istina. Ta istina, nažalost, neće moći da bude dosegnuta ukoliko ostanemo lenji umovi koje ništa ne zanima, da 16 puta provere i da bilo šta znaju. Život nije samo tu da se u njemu bleji i da se on, kako to kaže ovi, da se naprosto živi. To naprosto već odavno, u vekovima, nije naprosto. I danas više ništa nije naprosto. Nema danas ničega što je skoro neposredovano. Sve je posredovano. Posredovan je naš lični identitet. A kamoli stvari oko nas? Prema tome, ono što je u propagandi za nas važno, to je da ova nauka u koju se inače ne veruje duboko uključena na nju, te oni koji ne veruju u nauku neće sigurno verovati ni u posledice propagande, već je više od barem od 100 godina od kako profesionalni psiholozi određuju pravila propagande. I ovde se na Beogradskom univerzitetu na psihologije postojao smer industrijske propagande. Sada već imamo nešto drugo, imamo čitave nizove tehnika koje zapravo služe, jer propaganda u ovom rđavom smislu služi samo jednoj stvari, postići performativni efekat, drugim rečima utisak i radnju, konačni efekat sopstvenog govora. To jest, u prostom slučaju, u ekonomiji, kupiti proizvod koji neko hoće da plasira, a, kao što vidimo, u politici, u nauci i u svim ostalim, umetnosti takođe, u svim ostalim poljima kulturne ljudske delatnosti, ništa od toga, nikakva istina više ne postoji. Postoji jedna odvratna proliferacija, sa jedne strane, u takozvanom teorijskom pogledu, i imamo onaj sistem koji zna kako se radi, šta se radi, taj sistem radi u ime propagande. Godinama, decenijama sede psiholozi i računaju kakve će biti reakcije. Sve je to dato, svako može u to da se uveri. Ne verujte meni, uzmite, pročitajte behavioralnu psihologiju po kojoj se kreće čitavo američko razumevanje duševnog života. Znači, behavioralističkom psihologijom sigurno nećete nekakvom njenom terapijom pomoći čoveku, premda postoji takva škola, čak se smatra veoma uticajnom. Ali s njim možete svaku vrstu manipulacije uraditi. Protiv toga je jedino moguće ono što nas je učio 17. veka René Descartes, to je klara i distinkta percepcija, ali jasno i razgovetno viđenje stvari. To je ono što su u stvari striktne evidencije, nešto o čemu se mora obavestiti, a kad se ne može obavestiti, onda se spekuliše, dvoji i tako dalje, i naravno ne samo to, nego se uprkos svoj zakritosti takozvanih informacija, da kažemo bolje obaveštenja. Obaveštenja zauzimaju u jeziku ono što nazivamo konstativ. Te konstativ je rečenica oblika A je B. Ne mislim da A je B, ali P je S, recimo. I pokriva samo taj način. To sve skupo pokriva sva genetika, sva elektronika i toliko je do nauke. Znači, sredstvima kojima se može služiti, jednako tako tom naukom se može i odupirati. Utoliko pre što prava nauka uopšte ne liči na nauku koju mi sada imamo, a to je nauka koja nije kritička.
u američkoj velikoj fabrici koja postoji više od 120 godina, Monsanto, vi samo ako pitate da li je to otrovno, možete izgubiti posao. Prema tome, nauka nije ono što je na delu. Gotovo da sami naučnici nemaju sredstava. Zato je na delu ono o čemu govorimo, a to je propaganda. Navodni naučni rezultati. Ako već imamo situaciju u kojoj je suviše naporno obrazovati se za razumevanje naučnih rezultata, evo nama horoskopa, evo nama raznoraznih proroka, ponovo i novih mistika koji su se susreli sa Bogom i koji vide sve. Eto nama čuvenih logičara u kome smo svi na ovom svetu zaverenici. Znate, to može samo u poeziji. U ovom svetu ne možemo svi zaverenici da budemo, jer kada bismo u ovom svetu bili svi zaverenici, onda niko ne bi bio zaverenik. Što je verovatno zdraviji pogled nego misliti da je sve oduvek već rešeno. To je nešto što čak ni hrišćanstvo ne trpi. Znači, hrišćanstvo ne želi da čuje reč sudbina. To je karakteristično za grčku misao, posebno za stoike. Oni govore o sudbini. Hrišćanstvo ne govori o sudbini. Prema tome, svi oni koji govore o sudbini, koji se ponašaju tako da već nešto unapred znaju što ne znaju, ponašaju se na neuman način. I te su toliko opasni, ne za društvo i ne za vladajuću interpretaciju, nego za ljudsku zajednicu kao takvu. Ljudi koji su bezumni mogu da služe samo kao poslednja umska korekcija. I to možemo da nađemo u narodnoj mudrosti, kada takozvane ludake, sišavše sa uma, narod naziva zarad Boga lud. I na njih ne baca svu ljagu i pljuvanje koje je tako karakteristično, recimo, za zapadno mišljenje, a ne za istočno, znači ne za pravoslavno mišljenje. Pravoslavno mišljenje, dakle, ne samo da neće uzimati sudbinu, nego će vrlo pažljivo razumeti i reći onoga ko nam se čini da je sišao sa uma, jer će ih uporediti sa sobom i sa onim u što ono samo veruje. Oni koji veruju u nemoguće, oni danas veruju zapravo u čistu američku iluziju. Ta iluzija može se poveže sa američkim snom, sa mnogim tehnikama koje postoje već u velikoj masovnoj psihologiji i decenijama koje su samo javnosti koja se za to ne interesuje, a voli da spekuliše, nepoznati. U tom smislu nešto može da ostane sakriveno ili nejasno. Inače, stvari su poprilično jasne. Ono što nije jasno, i to možemo da kažemo objektivno, kako tok stvari načelno preokrenuti i da li je to uopšte moguće. Neki pokušaj o tome postoje, ali možda da ostavimo za drugi put da procenimo neku vrstu tih pokušaja.